Šta je sa gospodinom Ćazimom? Pa znaš kako, Ćazim tamo, kad je otišla ona u Poreč da radi, oni su... Ona je kod njega bila 2,5 mjeseca. Ne, nije ona bila kod njega. Ja sam ovako pročitao u jednom intervju, da je bila 2,5 mjeseca, da je ona tamo uživala, zaradila novac. Jeste, kako da ne, jao, da, uživala. Ona je otišla sa Ivivom da snimi spot Kulira. Dobro. Sandra se igrom slučaja s njime upoznala negde na splavu gde su upoznala kako se znala Sandra s njime Nest, menadžerka njena. I čovek je rekao za potrebe nešto ako treba, za potrebe spota, mislim da je Vuk Mob tamo išao da snima spot. Za potrebe, ona je bila tada menadžerka i Vuk Mobu, da tamo potrebe spota može da iskoriste njegov kasino, hotel i šta ti ja znam. E, oni su otišli tamo i ona je upoznala odmah i upoznala Kristijana. Jer tada je imala dugogodišnju vezu i raskinula je 2 mjeseca pre toga i raskinula sa tim dečkom s kojim je išla 3,5 godine bilo u vezi. I onda kad se vratila, ona meni kaže, zaljubila sam se, tamo postoji taj Kristijan, taj dečko, ovo, ono. Ali u igrom slučaju, pošto su snimali kadrove u kazino, Kuliram, ima i delove kadra, dobro, Kuliram iz njegovog kazina, ona je upoznala njegovu devojku koja se zvala Doris. Isprijateljile su se, mlade su isto su tu godište, družile su se, 2-3 godine mislim da je Doris bila starija. Družile su se i ovo i ono i tako je tu Kristijan upao u tu šemu. I vratila se i rekla mi je, ja sam se zaljubila, zato što ja sam živjela u Poreču. To sve opet, sve nekako to vezano. Ja sam tamo rodila Savu. Dobro. Razumeš? Da, da, da. Ja sam emotivno i dan danas vezana za to mesto. Jer sam tamo živjela 8-9 godina u Poreču. Jasno, jasno. I još ja kažem, znam taj mentalitet tih mladića tamo, znaš kako oni to, jednostavno tako im je turistički i oni upadaju lako u vezu kad prođe sezona, oni to zaborave i tako to ide, to kod njih. A šta radi Ćazim u cijeloj toj priči? Ćazim ima hotel i... I to se snimalo u njegovom hotelu? U njegovom hotelu, da. Da li je Teodora bila nekad sa njim? Teodora u životu nije bila s njime, niti bi ja to dozvolila. Ne bi dozvolila? Ma ne bi dozvolila. Zašto si ti javno, dok si bila reality učesnik, jednom si izjavila da si ti bila sa Ćazima? Pa ja kažem, sad ću kažem ja, kad oni kažu, on je rekao da je bio s njom. Ja ću kažem, pa čekaj, ja sam bila tamo u Poreču s njime, pa sam ja bila s njime, razumeš? U to vreme, zato što je on bio klinac. Da li je Ćazim finansirao nešto u Teodorine karijeri? Pa nikad ništa niko nije finansirao. Da su finansirali, prvo, da im malo imaš mozga, za svaki njen spot. Dobro. Prvo, koje je snimlja, cela, ništa pravljeno nešto. Znači, kad ti živiš sa takvim nekim budžovanom koji ima lovu, ti ne trebaš da brineš ni o godišnjem odmoru, ni o garderobu, ni o stalingu. A ne ja odem u second hand, na primjer, za Kristijana Greja. Sama sam od ništa pravila nešto. Ti si sašila? Pa ja u second hand sam otišla, onaj crni komplet, kupila jaknicu, farmerice isekla, napravila šorc, 1500 špenadle onih nadenula, cijela kostimografija i ono što je nosila, to sam radila ja. Da li i danas šiješ? Da, šijem, ali sad manje nešto šijem, na primjer, za nju. Ima sada, jer zauzeta sam puno sa Savinim što šijem za Savu, tako da javljaju se normalno i ko je kvalifikovan, što bi ja rekla. Dobro. Tako da rade drugi isto za nju. Dobro. Nešto uradim ja, ali više sad ima ko je zadužen, možda platiš, plati i neka rade.